Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Yeah! Pozdrav ljudi, vaš Doza ovde, što ja volim da kažem dobro jutro, dobar dan i dobro veče. A kao što i sam naslov kaže, da, Doza ima rakčinu. Ne, nemam, u stvari ne znam da li imam. Vidio sam jednu kontrolu pre nekih nedelju dana. Svakakve provere. Kada napunite 35 ovde u Nemačkoj, vam ta neka zdravstvena kuća ili vaše osiguravajuće, to jest kome plaćate vaše zdravstveno, vam pokloni taj neki sistematski pregled i tu se vrši kontrola znači kontrola krvi, kontrola bešike, kontrola bubrega, kontrola svega mogućeg, pa i srca. Proveravaju da li imate rak kože, da li imate rak krvi, da li imate uopšte rak. Sve se to proverava, sve se to gleda. Ono što mi je najgore ne to što ću biti bolestan ili što će ona meni da kaže da ja imam rak, nego to što mi najviše bol donosi to što nisam vidio moju decu 8 meseci. To mi je mnogo gore da mi neko kaže da ih neću vidjeti još 8 meseci, nego da mi neko kaže da imam neku bolest. Sve je izlečivo, sve se da srediti, ali klinci, to vreme ne može da se nadoknadi. Ali o tome ćemo u nekoj drugoj epizodi. Prošlo je nedelju dana i ja bi trebao da idem sad na tu konsultaciju. Danas je 17. decembar i nadam se pozitivnom, a ne negativnom. Vidjet ćemo šta će mi doktorica reći. Budite uz mene i čekamo rezultate. Pošto sam u Nemačkoj, naravno, zabranjeno je snimati, čak šta više i zbog ovoga može neko da me tuži, jer ovo je Nemačka, ovo su vam najveće pičke na svetu. Sve je zabranjeno, bukvalno sve. Tako da ako imate neka pitanja, slobodno ih ostavite dole u koment sekciji, a ja idem da vidim šta će doktorica da mi kaže, pa vam javljam rezultate. Tu smo. Pa ćemo da vidimo šta će da kažu. Završeno i cijemo se napolje. Da, gotovo je sa konverzacijom. Doktorica je iznela svoje mišljenje i pogledala je moje rezultate i mogu da vam kažem da je šokirana koliko sam ja u stvari zdrava osoba. Barem tako ona kaže, ja sam jako zadovoljna sa vama. Svaka čast, kaže, samo tako nastavite, nema masnoće, šećer je u redu, krv je u redu, znači sve je u redu, bukvalno sve. Da, zakazala mi je za sledeću godinu još neke preglede, znači bukvalno nikakvih problema nema. Malo je bila šokirana što je sve u redu sa mnom, bukvalno sve. Srce je u redu, bubrezi su okej. Tu i tamo je našla malo krvi gde ne treba, ali kaže da je to sasvim okej i normalno. Opet mi je dala neki uput da idem kod tog nekog doktora, čisto da uradi neku manju kontrolu, tako da Doza neće umreti, barem ne još, ne predajem se, ali kao što sam i rekao, da, sledeće godine, januar, februar, mart, znači u martu imam kontrolu kod nje na hepatitis B, hepatitis C, hepatitis A i cijela abeceda, jel? Tako da će da proveri i to. Što se tiče krvi i uopšte tih nekih čudnih bolesti, jel tako? Baš ću da pitam da li bi mogla da mi odradi neki test na SIDA-u. Šta sve ja u životu nisam jebao, ljudi, to je strašno nešto. Ne može mene bolest da ubije, ali žene hoće. Kad bi vam pričao priče o ženama koje sam imao u svom životu, devojke i šta ti ja znam, pa vi bi se krstili, to je strašno. To kad bi stavili jedno pored drugog, pa to bi bilo ono zgrada, piramida, jama bez dna, dalekovod i tako te neke stvari. A da, ono što je još rekla jeste da bi trebao da krenem sa sportom. Ja sam joj rekao da sam se bavio sportom, da treniram u stvari, trenirao sam fudbal, ali da sada treniram, dižem tegove ne toliko koliko bih trebao, jer zadnja 3 meseca ništa nisam radio, 3-4 meseca. I ona je rekla trebali bi ponovo da počnete. To će malo da poboljša, ne znam šta, tačno zaboravio sam šta je rekla, šta je to.
trebao bi da imam 40, od 40 do 60 je to nešto, a meni je 38. Pa kao to ćete malo poboljšati kao tim nekim sportom, vjerojatno nikakav problem, tako da ono, šteta što se ne družim sa Charlie Sheenom, on bi mi odmah naručio jedno 50 kurvi i kilo koksa, brate. Šalim se. Deco, nemojte nikada da se drogirate, nemojte da pijete alkohol i nemojte da pušite cigare. Eto, to je ono što vam ja preporučujem, jer evo vidite, ja to ne radim. I brate, ja sam u 36. zdrav, ništa mi nije, brate. Znači, nema bolesti, nema nikakvih mana, organi rade perfektno, ništa ne otkazuje. Šta da vam kažem? Vodite računa o vašem zdravlju. Nemojte da jedete previše nečega. Ajde, dobro, vi ste klinci, mladi ste, tinejdžeri i sve to. Kad razbijete slatko, to se brzo i sve to preradi u telu. A što ste stariji, sve manje i manje. Preporuka. Do sledeće epizode, ćao. Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party.